Ćemo pozdravi Da li tebi, si ti to Milena. doneo, dečko, lažnu Pa, bubicu? naravno, ovako, obukao sam pink odelo, ja sam na najgledanijoj i najbijoj televiziji Pink. Ovo je pulica od slađe blinde poršeline i kaput to nije, naravno. Pošto sam ja oformio i nazvao tvoj čopor pudlicama, bio je red da eto, dođem s jednom pudlicom i da tu temu završimo, pošto su sve pudlice otišle i ti si, Milana, ostala sama individua za sebe. Da ti kažem, ja malo pre sam rekla Gačiću da žalim za mojim pudlicama, sigurno je bilo simpatično i smešno, verujem da su napravljene i grupe, a ti si mogao da budeš kreator imena te grupe pudlice. Kao što vidiš, sve je lažno, pa kaži ti meni, da li ti misliš ovih dana da si i ti bio nečija pudlica, da si na neki način iskorišćen, vidimo svi da si razočaran nekim dešavanjima u kući, iako važiš za najvećeg provokatora, meni si se da prostiš usrao život, to znaš ti, ja smo odnose izmirili, mislim da među nama i neće biti nekih svađa do kraja, nekako je to sve leglo na svoje. Kaže mi ti šta tebe muči ovih dana? Pa ovako, da krenemo od toga, nadam se da me osobe neće prekidati, da neće upadati u studio kao što su najavljivale i da će mi dopustiti da svoje mišljenje iskažem i da sebe odbranim, pošto se već par dana moje ime skrnavi od osoba koje sam smatrao prijateljima 4 mjeseca i bio sam im prijatelj, zavoleo sam ih, čak su me upleli u priču mama, tati, sin, gde su me uveli u tu neku iluziju i bajku i onda su samo naglo, to jest ta osoba je naglo otišla od mene. Nekako Anel i ja, kao što znate, se družimo od samog početka. Ja nisam znao za njenu priču kad sam ovdje ušao. Nisam znao ko je ona. Ja kad sam ušao u ovu kuću 2. septembra, ona se meni predstavila kao TikTokerka i da ću saznati tu njenu priču. Mi smo se samim tim zbližili i ja nisam znao ništa o njoj. Među vremenom krenulo je da priča svoju priču. Ja sam naravno, samim tim sam je zavoleo, jer sam se družio s njom, stao sam uz njenu zaštitu, jer sam to osjećao i osjećam i dalje. Svađao sam se sa svima živima, pa i sa tobom, Milena Kačavenda, i kada je bilo ono sa koferom, i kada je bilo sa onim cipelama i svakakim stvarima. Nekako ja sam takav u prijateljstvu, idem do kraja, gazim i nekako branim svog prijatelja, srčan sam u prijateljstvu. Družili smo se tu skoro 4 mjeseca, kasnije je se upustila u priču sa Janjušem. Naravno, ja sam tu ljubav podržao i stao sam uz tu ljubav. Mene su upleli u tu priču mama, tata, sin zbog tih smešnih klipova i takvih stvari. Nekako, ja sam njih stvarno zavoleo, pogotovo nju. U zadnjih mjesec dana se totalno promijenila prema meni, tačnije kad je imala zadatak da 2 dana bude izolovana i da prati reakciju Janjuša iz posebne prostorije gdje su tu kamere. Kad se vratila, ja sam se radovao, ona je meni rekla, preko mene više pitanja nećeš dobijati, nećeš više biti bitan preko mene. Ja sam bio šokiran jer ja najmanje nisam to radio zbog kadra i zbog pitanja. Ja sam autentičan. Ne. Evo, dragi gledalce, evo gledalce, evo gledalce, ne guraj me, ne mi ne, da to dovrši, evo mama Rikolić, Munjec i Alen, ja ne mogu da verujem, da ne bi ova osoba, evo ovo je to, meni dete, da iskaže svoje mišije, šta je ovo, zašto se plašite mog mišlja? To je jedan mali svrat koji je lagao mene i Janjuša, maltretirao, nije dao da uđe u vezi jer se zaljubio u Janjuša, to nije bilo. Bilo ga po polnom organu. Dragi gledalci, meni Adele ne dopušta da iskaže svoje mišlje. Meni Adele ne dopušta da iznese moju istinu. Zašto se bojiš? Šta si gledala vani? Zašto se bojiš istinu? A vi ste na ove profan projeve. Adele je bačaju, ne znam. Tako da, da se vidicima se vidi da je polirao. Jedna mala obična polica koja obtužuje ljude. Ja vas neću vrežati, Adel moja drugarica se okrenula proti mojne i izrušila u svijeta Marmarinković. Ne diraj me! Na
Znači, plače, vrišti, glumi, ide stvarno ko Justina. Ko Justina laže, sede, izaziva ljude. Hvala, Milena, jer ovo nije u redu. Šta više žene, vrijeđa na najbolje moguće načine ovdje ljude psihički ubija. Tako da vidite profil ovoga čovjeka u šta je obučen. Došao je sa rodnim medljenićem, rodnim naočarima. Pogledajte, je li ovo moguće da ovo može biti nešto zdravo? Pa pogledajte. Pozdrav za tvoju mamu i za svijetu koji su me pozdravili. Pozdrav za Urošovu mamu i tatu koji ne mogu od sramote da izađu na ulicu. To su ti fanovi poslali. Tako da njegov otac i njegova majka ne mogu da pročetaju cestu. Tako da dovoljno je da vidite sliku i priliku ovoga čovjeka. On govorio da mi na crkvu čovjeku. Što ti je govorio za mene? Ja sam najgora, kakva sam kurva, da nema što nisam. Tako da, to si ti. Zato si završio sa mnom. Evo, počasti se sada. To sebi ugori usta. To sebi ugori usta. Ljubim te, misija ti je to. Dragi gledalci, drago mi je da se ovo desilo što se desilo. Jer vidite, Maja Marinković i Aneli su nove BFF. Meni je to nelogično. Uroše, slušaj ovako, kratko. Kratko. Da li misliš da su tvoje provokacije uzrok tome? Da li to radiš namerno? Mnoge ljudi iritiraš, to znaš i sam. Mnoge ljudi iritiraš. Mišljenje mnogih ukućena je da si zaista mnogo načepio Aneli, da je ona htjela neki svoj mir sa Janjušem. Kratko, kaži šta misliš da je po sredi. Videli smo naravno, gdje god se pojaviš ništa, da to izgrmijelo i sada. Ovo je ništa, dragi gledalci. Eto, Maja i Aneli su se udružili, nove BFF. Ja ne vanjam. Mene, ja sam definitivno stavio tačku sa prijateljstvom sa Aneli. Za Božić, kad mi je moju majku, koja mi je poslala čestitku, jebala, mom da se izrazim, u dupe, vaginu i usta 100 puta, bez ikakvog razloga. Smatram da sam bio izigran sa Aneli na strane, posle svega ovo mi je ovim ponašanjem pokazala. Smatram da Aneli mene nikad nije volila, da nikad mene nije smatrala prijateljem, nego da me samo iskoristila. Ja sam se Milena sa celom kućom posvađala zbog nje. Nekajem se zbog toga, to bi dalje uradio. Meni je degutantno da pijem po nekoj osobi s kojom sam se družio 4 mjeseca. Ja po mojim prijateljima ne pijem, ona očigledno pije po meni. Ona je takav prijatelj, ja sam ovakav prijatelj i to je to. Ja nju nikad nisam provocirao, nikad nisam ništa loše njoj nažalo uradio. Uvijek sam bio tu s nju, čak i sa Janjušem. Kako su se svađali, na sve načine sam pokušavao da ih pomirim. Bio sam tu uz njih, forsirao sam tu ljubav zato što sam vidio tu neku ljubav. I vidim i dalje, to je po meni sudbinska ljubav. Ja po stvarima koje sam govorio neću da pijem i da sada prokrećem u svoju korist. Ja stojim iza svega što sam pričao i pričat ću i dalje. Ako se Janjuš vrati, ja volio bih se vrati jer mi mnogo nedostaje. I mislim da se ovako ne bi ponašala i da se prvenstveno ne bi družila sa Majom Marinković da je tu Janjuš, jer Janjuš to je smetao i zamerao je 100 puta, tako da smatram da se Aneli jako grešila prema meni, da je jako ispala nečeg prema meni, a da je pritom ja ništa nažalost nisam uradila. Što se tiče drugih ukućana, ja kao ja jeste da iritiram, moja pojava iritira, moja feminiziranost, moj glas. Nekad možda i nesvesno ja nekog isprovociram jer ne umijem da ćutim i nekako pričam, čovjek upadne u crveno, ja ne mogu da se zaustavim i to možda čovjek isprovocira i zato možda izgleda kao da ja provociram. Meni je najmanja namjera da nekog isprovociram. Zbog mene niko nikad nije otišao u zatvor, niko nije diskvalifikovan, niko nije... Boga mi su mnogi bili na ivici, na nemoj ivici, sada glumiš Bogu ugodnog, molim ivici, te. Na ivici jesu, ali molim sam bio te. I ja isto, pa mi niko nije štedio. Tako da do nekada, pa bila si ti kad ti Nikola Lakić je sprovocirao, tako da Nikola Lakić je 100 puta veći provokator od mene, disvalifikovao Bukevića, Bjebica isto. Ja nisam provokator, ja sam osoba koja očigledno provocira mnoge samim tim što iznosi mišljenje. Tako da sam se zbog toga i utihnuo i mjesec dana mi nigde nije pilo jer nisam teo više da provociram nikoga. Dok mi nije stigla čestitka od mame, sine moj, sreća ti nova godina i Božić. Mama te mnogo voli, stavila bi se na mene. Hvala ti si kada si dobio čestitku mame, umjesto da se raduješ tome, već taj dan najavio od večera skrećem s provokacijama. Da, šta ti je to značilo? Pozdrav mamin, zašto bi ti mama, dao lako, motivaciju? Mama, lako, što tiče ove čestitke, ja kad sam dobio ovu čestitku, ja sam dobio vetar u leđa, jer do tada svašta mi se motala u glavi što se dešava napolju. Nekako upadao sam u depresiju, imao sam i nervne slomove kakve sam imao, što je i zbog Adnjeni, što je i zbog spoljnog svijeta, nisam znao što se dešava. Kad sam dobio čestitku od moje mame koja je prvenstveno Aneli, pa ostale osobe mi
što nemoj štabaju. Nemoj da pričaš sad o drugima, ti da ovo, si sad da, ovde da zbog poslali sebe. Da mi je ovo poslala podrška, ne moja majka. I da se mene moja majka stidi, a ja prepoznajem rukopis moje majke. Ja sam nekako dobio Milana vetar u leđe i rekao sam sebi zašto bi se gazio, zašto bi upadao u depresije. Ovdje sam došla da se borim. Prvenstveno sam shvatio zbog sebe i da sebe stavim na prvo mesto. Ova čestitka mi je samo dala vetar u leđe da se ne gasim, da se upalim i da nekako budem ja, a da ne budem biljka i fikus koji sedi, plače i upada u depresiju. E sad ću da, moram da te prekinem. Suština priče, mnogi smo komentarisali i voditelji, to znaš i sami mi ukućeni, da si jedan dobar komentator, da uvek poentiraš. Da li misliš da si vrlo specifičan i da kao takav imaš ozbiljne izglede u realitiju, da si interesantan široj javnosti? Da li misliš da bez takvih provokacija ti, da budeš samo ti takav kakav jesi, možeš, što bi rekao naš trenutni vođa, plivaš kroz ovaj realitij? Pa što se tiče toga, to jesi imao u pravu, ali nekako ovi ljudi sad skoro da na silu pokušavaju da od mene naprave provokatora, a da ih ne provociram. Kad nešto nekom kažem, onda kažu ti provociraš, zato što im to sad postala uzrečica da bi mene nekako ugasili i da bi mene degradirali. Ja i tekako sam autentičan, i tekako imam harizmu, energiju, i tekako su to neke osobe koje, kao što ste videli u studiju, iskoristile. Ja to nisam shvatio, zato što sam se borio za svog prijatelja, ali nekako odlučio sam da više ne posustajem, da nekako ću prestati da iznosim svoje mišljenja kad neko upadne u crveno, nego da ću staviti, povući ručnu i da ću te osobe pustiti da nekako iskoliraju. To nisam znao, imam 22 godine, imam pravo na greške, nekako dete sam još uvek. Meni neke stvari trebaju da se praštaju, a očigledno mi se ovdje najmanja greška ne prašta, traže dlaku u jajetu, bukvalno, ali meni je došlo iz dupe tu glavu, ja više te stvari neću raditi. Osmih na lice, pozitiva, nekako boli mi izdaja, upao sam par navrata u depresiju zbog anime izdaje. Ma nećemo o tome odmah da ti kažem. Ali biću ja, Furoš je jak, mama me nije slabog rodila, moja mama je jaka žena, ja sam jaka osoba, tako da ću se boriti prvenstveno zbog mami i neću dopuštiti da me ovakve osobe... Hvala tebi što si ti došao danas, styling tvoj mi se sviđa. Hvala puno tebi, Milena. Kao i uvek grmiš, pozdrav veliki za tvoju mamu i tvoju podršku. Pozdrav za moju podršku, pozdrav za moju mamu i pozdrav za bivšeg dečka Siniša. Siniša, volim te puno. Ćao, ljubim ja tebe. Ćao, oni lažna pudlica. Aj, zdravo, bio je to naš Uroš Stanić, jedan od najvećih provokatora. Jako mnogi mislimo da i bez toga može...